A potom beše praznik jevrejski i iziđe Isus u Jerusalim. U Jerusalimu pak kod ovčijih vrata ima banja, koja se zove jevrejski Vitezda, i oko nje 5 pokrivenih tremova, u kojima ležeše mnoštvo bolesnika, slepih, hromih, suhih, koji čekaku da se zaljulja voda, jer anđeo gospodnji silazeš u određeno vreme u banju i mućeše vodu, i koji najpre ulazeše pošto se zamuti voda, ozdravljaše, makar kakva bolest da je na njemu. A onda beše jedan čovek koji 38 godina beše bolestan. Kad vide Isus ovoga gde leži i razume da je već odavno bolestan, reče mu: Hoćeš li da budeš zdrav? Odgovori mu bolestan: Da, gospode, ali nemam čoveka da me spusti u banju kada se zamuti voda. A dok ja dođem, drugi siđe pre mene. Reče mu Isus: Ustani, uzmi odar svoj i hodi. I odmah ozdravi čovjek i uzevši odar svoj hođeše. A taj dan beše subota. Tada govorah u Jevreji onome što ozdravi: Danas je subota i ne valja ti odra nositi. A on im odgovori: Koji me isceli, on mi reče: Uzmi odar svoj i hodi. A oni ga zapitaše: Ko je taj čovjek koji ti reče: Uzmi odar svoj i hodi? A isceljeni ne znadeše ko je, jer se Isus ukloni, jer ljudstva mnogo beše na mestu. A potom ga nađe Isus u crkvi i reče mu: Eto si zdrav, više ne greši da ti ne bude gore. A čovjek otide i kaza Jevrejima da je ono Isus koji ga isceli. I zato gonjahu Jevreji Isusa i gledahu da ga ubiju, jer činjaše to u subotu. A Isus im odgovaraše: Otac moj doslije čini i ja činim. I zato još više gledah u Jevreji da ga ubiju, što ne samo kvaraše subotu, nego i ocem svojim nazivaše Boga i građaše se jednak Bogu. A Isus odgovarajući reče im: Zaista, zaista vam kažem, sin ne može ništa činiti sam od sebe, nego što vidi da otac čini, jer što on čini, ono i sin čini onako. Jer otac sina ljubi i svemu pokazuje što sam čini. I pokazat će mu veća dela od ovih da se vi čudite. Jer kako što otac podiže mrtve i oživljuje, tako i sin koje hoće oživljuje. Jer otac ne sudi nikome, nego sav sud dade sinu. Da svi poštuju sina kao što oca poštuju. Ko ne poštuje sina, ne poštuje oca koji ga je poslao. Zaista, zaista vam kažem, ko moju reč sluša i veruje onome koji je mene poslao, ima život večni i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. Zaista, zaista vam kažem, ide čas i već je nastao, kad će mrtvi čuti glas Sina Božijega i čuvši oživljeti. Jer kako što otac ima život u sebi, tako dade i sinu da ima život u sebi. I dade mu vlast da i sud čini, jer je sin čovečiji. Ne divite se ovome, jer ide čas u koji će svi koji su u grobovima čuti glas Sina Božijega. I iziđi će koji su činili dobro u vaskrsenje života, a koji su činili zlo u vaskrsenje suda. Ja ne mogu ništa činiti sam od sebe. Kako čujem, sudim, i sud je moj pravedan. Jer ne tražim volje svoje, nego volju oca koji me je poslao. Ako ja svedočim za sebe, svedočanstvo moje nije istinito. Ima drugi koji svedoči za mene. I znam da je istinito svedočanstvo što svedoči za mene. Vi poslaste k Jovanu i posvedoči vam za istinu.
a ja ne primam svedočanstvo od čoveka, nego ovo govorim da se vi spasete. On beše vidjelo koje goraše i svetljaše, a vi se hteste malo vremena radovati njegovu svetljenju. Ali ja imam svedočanstvo veće od Jovanova, jer poslovi koje mi dade Otac da ih svršim, ovi poslovi koje ja radim svedoče za mene da me Otac posla. I Otac koji me posla, sam svedoči za mene. Ni glasa njegova kad čuste, ni lica njegova videste, i reči njegove nemate u sebi da stoji, jer vi ne verujete onome koga on posla. Pregledajte pisma, jer vi mislite da imate u njima život večni, i ona svedoče za mene. I nećete da dođete k meni da imate život. Ja ne primam slave od ljudi, nego vas poznajem da ljubavi Božije nemate u sebi. Ja dođu u ime Oca svojega i ne primate me. Ako drugi dođe u ime svoje, njega ćete primiti. Kako vi možete verovati kad primate slavu jedan od drugoga, a slave koje je od jedinoga Boga ne tražite? Ne mislite da će vas tužiti Ocu, ima koji vas tuži. Mojsije, u koga se vi uzdate. Jer da ste verovali Mojsiju, tako biste verovali i meni, jer on pisa za mene. A kad njegovim pismima ne verujete, kako ćete verovati mojim rečima?